Ja mogu da kažem da je ovo prava ekskluziva, s obzirom da sam na snimanju spota za novu pesmu Gagi i Dženanu Lončarevića, pa ajde da probijemo led. Dženane, kako si? Ja sam super. Prvo, drago mi je što je danas pozitiva sa moje leve strane i drago mi je što ću ti sa sigurnošću reći da imamo jako dobru pesmu. Dragana, sad smo nekako probili led, s obzirom da je ovo jedna vrhunska pesma koju potpisuju Mlađan Dinkić i Mare i da si imala žarku želju da upravo pesmu snimiš sa Dženanom. Tako je, ja i dalje nisam svjesna šta se dešava, pa pipam ovog čovjeka, je li sanjam ili stvarno tu. Stvarno, na moje veliko zadovoljstvo i čast. Stvarno sam presrećna što smo uspjeli da ostvarimo saradnju i što sve to dešava sad. Jedan početak za mene. Ja ću da iskoristim priliku da kažem da ova devojka jako dobro peva i da ja generalno moje spotove nikada nisam, to jest duete, nikada nisam birao to nešto po osobi, ali rekao sam nešto u studiju, a to ćemo reći nekom drugom priliku šta sam rekao što se tiče pevanja njenog. I hvala Maretu i hvala mom dugogodišnjem prijatelju Mlađanu Dinkiću na jako divnoj pesmi. Je sad lakše kad te hvalio? Je lakše kad te da? Ja sam rekao samo istinu, stvarno, majke. Jeste, stvarno, i on je od starta i podrška i posebno kad smo snimali u studiju, čak mi je bio i mentor dok sam pjevala svoj dio, tako da mi je olakšao. Kakvu baladu ima, čući. Ona, kakvu baladu ima, čući. Ljudi su te negde upoznali kao, ajde da kažemo, back vokala, najviše i najduže si pevala sa Sašom Matićem i sa Svetlanom Cecom Ražnatović, bilo je tu i sa Lukasom i sa Pejovićem, ali da se ne nađete sad Dženan i Dženan. Pa ovo je posebno nešto i da, i pjevaću i sa njim, pjevaću njemu, pratit ću ga isto. Na sve to još i duet, tako da ja njega pratim odavno, volim, mislim, što je tu čovjek, ali stvarno je tako, jako poštojem sav njegov rad i sve što radi. Malih nuk, kad je mala bila. Tako da, moje sreće nema kraja, stvarno, što se ovo sve dešava. Volim kad si duhovit, u stvari ti si uvijek duhovit. Šta ću, mislim, šta nam drugo ostane da se smeje. Ovo nije jedini duet, imao si dueta i vrlo zanimljivih negde dueta i sa narodnjacima, a i sa zabavnjacima. Da, nabrojali smo sad, da ne nabrajam opet, da ne zaboravim nekoga, ali sam imao jednu super moment kada su bili ovi koncerti u Domu sindikata sad, kada je to bilo u februaru, pa sam imao 2 dana, prvu noć mi je bila gošća Indira, a drugu noć je bila gošća Indira. Ali ne ista. Prvu noć je bila Indira Radić, sa njom imam predivan duet, a drugu noć je bila Indira Forca, Kolonija, tako da i sa njom imam duet. I da jedan duet, eto malo pre sam ti pomenuo, mi je jako žao, mislim da ćemo to moj brat Aco Pejović i ja opet nešto snimiti. Imamo duet i on i ja i zove se Uspomene, pričamo o gradu našem, pošto smo iz Prijepolja bojica. I mislim da ćemo i to raditi. Ono što je meni jako drago, a to je da i tebe i njega vole ljudi u Prijepolju i nekako kad se baviš medijima moraš da slušaš sve što ljudi pričaju, pa kako su mediji ovih dana non stop bili u tvom gradu, svako je imao za tebe reči hvale. Bilo koga da su zaustavili, bilo koji medij da je otišao do tvoga grada, svi su samo rekli Dženan, najbolji Dženan, pohvale, Zanga od malih nogu, samo divne reči. Samo ću ti reći, ja sam iz Prijepolja. I to onako jako ponosno kažem. Pa i svi se ponose na tebe. E sad, bio je duet i sa Zoricom Brunslik, bio je duet i sa Tropiko bendom, bilo je tu različitih dueta, 2 sa Tropikom, da. I nekako i otpevao si sa Ninom Badrić koja te hvalila, ali ne duete, nego ste radili jednu televizijsku emisiju, ali mislim da je Gaga nešto posebno. Definitivno. Kad budu čuli prvu pesmu, mislim da će publika biti jako zadovoljna, ja jesam. A evo i ovaj spot, kako god da snimali u studiju, bit će jako zanimljiv. Dragana, Dženan očekuje jedna lepa turneja i pretpostavljam da ćeš biti njegov specijalni gost. Ajde malo ja sad da nakon novi dečak. Hoće. Pa da, bit ću na 2 koncerta za sad, ajde da ne otkrivamo. Evo reći ću, znači bit će na koncertu u Banja Luci i bit će na koncertu koji će se desiti u Mostaru.
Dobro, sad je lako, ima let Beograd-Mostar. Ide prvo Banja Luka. Idete u Banja Luku. Chicago, pa. Koliko ti je teško, s obzirom da si u Čikagu i da negde je tamo jedan deo Dragane, drugi deo... Teško, tamo je super. Super mi je tamo i ovdje, jedino što sam jako često mijenjam kontinent i onda sam šlogirana prvih par dana, tako da mi treba dok dođem k sebi, ali u principu ja mnogo volim svoj posao, tako da uživam u tome. Prva pesma gde smo te negde upoznali ovde kod nas jeste pesma koju je davno snimio Saša Matić. Uradili ste u tvojoj izvedbi, pa mi posjećam posle ste uradili još jednu pesmu Ti Mare, tako da evo je treća sreća. Pa dobro si rekla, mislim da je ovo stvarno treća sreća i da je pa možda i najljepša pjesma od ovih koje sam do sad snimila, tako da baš... Čekajte četvrtu. Najiskrenije, majke mi se. Stvarno sam ponosan onako nekako na sve ovo što je uradila do sada. Jer sam poslušao to što su uradili. Ja sam prvo čuo ovu pesmu koju pričam, baladu sam prvo čuo. I tu sam čuo kako zvuči kad ona to svira uz klavir. Pa smo onda došli na ideju da radimo duet. To jest imala je ta nešto melodija neka kod Mlađe. Nešto smo se mi, nešto s gitarama, tako, pa je i Mlađe tako napravio melodiju. Onda Mare napisao tekst za par minuta. Čekajte četvrtu. Ja sam htjela da i to bude duet sa njim, ali mnogo moj baš... Ja bih, ali njemu je... Mnogo zbog teksta. Tekst je ovako. Koliko će ti teško biti sad relacija? Ajde, da kažemo, ovaj duet bi trebalo uskoro da se pojavi za koji dan, odnosno početkom juna meseca, ali opet... Teško, ja čim su mi rekli da je pristao da radimo duet, ja sam bila euforična. Tako je, bukvalno. Tako da stvarno mi je čast što se sve ovo dešava. Ne mogu. Dženane, kada kažemo Mare je i potpisao tvoj album koja, mislim, ući će u Guinnessovu knjigu rekorda što se tiče Srbije, koliko je bilo pesma? 17 pesama, malo pre sam pričao da je 15. Tako je, 15. I nisam posle toga snimao ništa što se tiče albuma. Što se tiče singlova, bilo ih je dosta. Ali kod Mareta prosto je jedan projekat koji mi su tada napravili 20, mislim da je napravio pesama. Postoji jedan projekat koji sam ja započeo s njim da radim. Tiče se opet tih nekih pesama koje su ostavljene po strani i mislim da ću i to nešto sad u skorije vreme raditi. Svašta nešto ću snimati. Uglavnom snimat ću, bit će muzike. Koliko imaš pjesama koje nisi objavio? Malo manje nego gitara. Znaš koliko ima pesama i koliko ima gitara? Sad ćemo napravimo nagradno pitanje. Koliko imaš gitara? 23. To si imao 33 godine. Šalim se, ja ne smijem kažem brojku, najiskrenije, ali ima jako fine gitare. Ovo malo prije svidjela, nju svira Mark Knopfler. Dragana, negde, ajde da kažemo, duet sa Dženanom, ja se nadam da će dobro poći, s obzirom da sam imala prilike da čujem pesmu i da je pesma odlična, ali negde, rekla si kada bi birala karijeru, da bi voljela da to bude negde karijera Dženana i karijera Saše Matića, da bih voljela da bukvalno tako gradiš svoju karijeru u Srbiji. Pa jeste, jako ih poštujem, prije svega muzičko obrazovani ljudi, sviraju instrument, pored toga što pjevaju vanzemaljno. Tako da negdje su mi stvarno uzor za šta znači biti kvalitetan i kvalitetno graditi svaku karijeru. Ja ne mogu da izdvojim ni jednu pjesmu u njihovim karijerama da kažem da je, da nije dobra. Meni stvarno su sve kvalitetne i čuje se da je to sve rađeno baš kako treba i temeljno, tako da to mi je stvarno neki, da kažem, uzor kojim stopama treba ja da idem. Ne volim da se vraćam na koronu, ali negde za vreme korone svako večer smo mogli da gledamo live. Ti iz Chicago uz klavira, Dženan u svojoj sobi uz gitaru. Pa šta nam je drugo preostalo u tom periodu? Nikad bolje koncerte nismo imali. Ali ne daj Bože se vrati korona, da? Pa ne daj Bože, mislim, zbog svega onoga što nas je zadesilo. Mislim da nam treba neka korona malo više. Bože mi oprosti. Mislim da se vratite Gagiće kako Srbije. Da tomu da je povratak, pošto je odlazak bio prva korona, da. Pa šta znam, bojim se ako bi se desilo opet da bi možda još više poluđali, ne znam. Nisam sigurna. Moguće, ne treba nam. Super nam je ovako, dobro je. A zamisli sad trio, Dženan, Saša Matić. Vrh.
apsolutno nemam šta da ti kažem, svaka čast. Dobra ti ideja, Jeco. Da li smo domaći zadatak za Dinkiću i Martu? Da. Truje. Truje. Neću puno da vas zadržavam. Drago mi je da sam vas videla. Hvala ti, Džanane, na moram da kažem i Dragani na ovoj ekskluzivi, s obzirom da sam jedina TV ekipa. Ja nikad ništa ekskluzivno nisam. Pa jeste, vidi. Znači, tako da, mislim, ti si moja drugarica, pa možemo pričati. Želim vam puno sreće sa ovom pesmom, pa hajde da se vidimo onda na koncertima. Hajde da najavimo kad su koncerti u Mostaru i u Banja Luci. Može, sa 16. jula je koncert u Banja Luci, 18. jula je koncert u Mostaru. Ništa, onda dolazimo u Banja Luci. Pod vedrim nebom sviramo. Čekamo te, Jeco. Čekamo te. Pevat ćemo i ovu pesmu, a ona će pevati još neke pesme. Da čekamo. I ja moram da kažem da je moja kumica Maša uradila jednu lepu pesmu, tvoju obradu. Dođi, Ma. Eto. Tako da ovo je naša Maša koja je letos je otpevala kako to zvuči, tako da... Sad ja da čekam da čujem. Hoćeš da nam otpevaš malo? Ajde. Tugo srećan put, ti odnela si sve, pa sada nemam kud. Ove noći ni pijan ni lud, kroz noć te dozivam, dok tečeš mi kroz krv, još te volim. Da li smo dobili neku novu nastavnicu? Nego šta, talenat, svaka čast. Hvala vam puno, jedva čekamo da izađe pesma i da se družimo i vidimo se na koncertima i jedva čekamo veliki tvoj beogradski koncert ponovo, možda sad Sava centar, nikad se ne zna. Vidjet ćemo, niš sve je moguće i onda Draganu Sad sam ponovo. popularan, ja. A ti si uvijek bio popularan. Ne, sad sam popularan. Hvala vam puno. Hvala tebi, Jeco.